Kada duša posmatra, ciljevi se pred njom praktično trenutno menjaju, zato što ona gleda beskonačni svet. Tamo ima neuporedivo više događaja nego što čovjek vidi fizičkim vidom. Duša vidi stvarnost, to je za nju ono što je sveopšte i jeste sveopšte. Ona direktno utiče na čitav svet. Dakle, duša se uvek bavi sa beskonačnošću. Dakle, beskonačnost je večnost u dinamici, večnost je statika, a beskonačnost je dinamika promena. Kada vi posmatrate dušama, kad radite ove tehnologije, vi se uvek trudite da gledate ne samo vašim lepim okicama, nego i očima duše, jer oči duše su u stvari jasnoviđenje. I tako razvijate i tu veštinu da budete jasnovidi. Dakle, gledate iz duše, duša posmatra, direktno utiče na čitav svet i utiče na to da se vaši ciljevi ostvaruju jako brzo. Dalje kaže Grabovoj logike veze fizičkog vida, to je kao sistem veza umnog posmatranja, da su svi elementi povezani jedni sa drugim. Taj horizont koji vi vidite, taj segment je povezan sa beskonačnom informacijom.